nikā antiķa. Osiķa, nešto u meni raste. Pomalo bolno, pomalo bēlo. Kāda nekakve zbūnjene laste letek uz moju glavu i tēlo. Vrte se, prestižu, nešto traže. Od njih se ne usni tak u žari. Ja ne znam šta ću, a mama kaže, još si ti balava za takve stvari. Osjećam, nešto u meni prska, kao kad poljak zemljice širi. Zašumi nekakva zlatna trska i neće početno da se smiri. Tu obod ne pomaš. Duša se kikoće i krvar. Nešto me muči. A mama kaže, još si ti balava za takve stvari. Onda me zakiti prezrano leto. Dva grozda kao dve topove značke. Meni u redima razliku, sve otrčne glavačke. A sve je ipak luđe i draže. Srce bi postrastva da odzavi. Plačemo treće, a mama kaže, još si ti balava za takve stvari. Prirodo, čuj me, laganja nema. Ti bujaj, ja ću od tebe više. I neka široku nama dvema ogroman rumen veta diše. I luduj, prirodo, zri naopako. Samo mi nejedno potpali. Volim te što si zaista tako koja balava za divne stvari.